zakladari. Ako bi to ne bude tako kako ste zamišljali, to je... To je jer ovaj... Ovaj... Imate li šta da kažete za početak ovog videa? Tako da u ovom videu će Lea i Fiće raditi nešto na pauzom Bird Box Challenge-a. Imaće povez na očima dok me budu birali dva outfita iz ormara. Birat će jedan Fića, jedan Lea i nadam se da će ti outfiti biti ludi jer to jeste poenta ovog videa. Vi ćete pisati koji su vas outfiti najviše svidjeli i koliko su loše ili dobro pogodili, a koliko su dobro snašli. Znači, bukvalno će moći biraju stvari po tome šta napipaju rukama. Neće vidjeti ništa, imaće dakle povez na očima, nešto kao Bird Box, nešto kao ja, kad su me izbacili iz četiri radnje. Tako da, hajde, počnemo što pre. Jo, pomešam se tebi Dragano i slučajno se veko izdjela da si ima umjesto hello, welcome to my YouTube video! Kako sad izdjela tako što tvoja mama snima za YouTube? Kako planirate da me obučite, ljudi? Jel vidiš nešto, reci iskreno? Jok. Vićo, kako planiraš da me obučiš? Ne znam. Imaš neku ideju? Ajde, reci šta planiraš. Šta planiraš da napipaš u mom ormaru? Što ružnije, to bolje. Vidjeli ste to najzbiljnije rekao? Da. Ne, što ružnije, to bolje. Da. O, šta ti imaš da izjaviš, Leo? I da čekam prosto snimanje ovog videa i mnogo sam sređa ponom toga. Keo ti bi reči na ništa. Ajde, Vidjeli, daj mi ruku. Gledaj ih na šta liče, ja živote. Ovo kao Bird Box Challenge. Pa, Bird Box Challenge, onda kad ješ u British School, znači gledaj molim. Oh my god, yeah. Oh my god. Leo, da li znaš koliko si daleko od ormara? What? Koliko si daleko od ormara? Znam. Tu su vrata, približi se ormaru. Šta je u ovom ormaru? Ovo je moj kajš, ovo je moj ormar. Mislim sam da nećeš provaliti. Pazi, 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 fićina ruka, pazi, pazi, fićina ruka. Bežite ruke, beži ru fićina ruke. Fića, zašto me držiš? Kada je ono? Fića ne zna gde se nalazi. Sara, pa da li je moguće da ovo držiš ormaru? Da, šta je to? Jo, sram te bilo. Fiću, sad znaćeš kada budeš bio stari. Mogu da skinem? Alo, vraćaj to na oči, Fiću! Šta ima unutra, šta ima unutra, šta ima unutra, Fiću? Da. Da, kako ste rekla, sam uvereno, da. A šta radim, Fiće, samo želim da viš šta vas. Fiću, Fiću, dođi, dođi, stani, Fiću, dođi, stani. Kaj je to, je to kaj? Stani, ne, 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 ne. Je li to kaj? To je torba. I ovdje ruka jedna za prođeći tu. I tako da ti kao za strane stoji. I to je torba. Razno. Ja znam, ja sam našla nešto jako lepo za tebe. Fiće koji fazo nije došla ni narediš uvek drži ovu torbu. Pa ovo je nešto neki topić. O, hajde evo, buci ovo. Nemoj, pazi koliko je stvari na gomeli pipni rukom. Evo, drži ovo, vidiš ovo što držim. Koliko je stvari na gomeli pipni rukom? Ne trebaju ti dve. Osjeti se ko nešto čudno. Ne trebaju vam dve. Odlučit ćemo posle. Au, au. Ovo ne valja nikako. Se navipala. Ovo ne valja. Ovo ne valja nikako. Šta ne valja? Ovo ne valja bukvalo. Šta ne valja? To. Zašto ne valja? Pa ne znaš, ti si užasno za... Užasno? Na dodir je predobro bukvalo, tako da evo ti. Gde Sara? Ti znamo ti piđu ti stoji. Ovo ti treba da im pokažeš ko je mene služio 200.000. Jepo si rekao, on slabo je sada da vidi bre. Evo ovo, šta je ovo? Ajde izvadi ako hoćeš to. Pa ne znam koliko je ovdje su. Ajde izvadi. Šta je, jer ovo sve jedno? Da, povuci. E, tako. Mani svi, ok, dovoljno. Fićo, kreni se. Tamo. E sad tu. Slobodno ako hoćeš, nemoj da gledaš, nemoj da gledaš, nemoj da gledaš, Fićo. Neđe, ne moram. Ovaj, slobodno, ovaj, pazi. Pazi, Fići. Fići, čučni tu. Gledaj, što ti guraš, Meki, ti imala si svoj turn. Fići, čučni tu. Čučni, čučni. E, sad tu možeš da napipavaš, imaš tu police razne. Napipavaj po njima šta hoćeš za donji deo. Ovdje? Da, i još imaš jednu policu iznad toga. Ti se to sviđa? Da. Kako ti to na dodir? Čudno. Zašto čudno? Ne znam, izgleda... Kod je... Ne znam. Ali ja ovo nikad ne bi obukla. A šta misliš šta je to? Šta je to? Ajde reći šta je to. Farmerke neke. Farmerke? To dobro ne dugačko za farmerke. Ja kad snimam za sestri specijal!
Nenade, rekla si da je moje vreme prošlo. Ja kad snijem za sestrin specijal. Ja sam se previše smorala, rekla si kao, tvoj tren je prošao, šta radiš ovdje? Kao, okay, ti mali, nemoj da viriš, jesi čuo, šta je to? Da, pa rekao sam ti stopu da farmenke. Šta je to bilo? Neka kao majicu ili nešto se otkopčava, nisu farmerke koliko ja vidim. Jer ja su... Znači tu moraš da izabereš neki gornji deo. Imaš tu razne police s gornjim dijelovima. Ja, to baš nije gornji deo. E, to su gornji dijelovi neki. To tu. To ti se sviđa? Da, nešto je... Da, sviđa. Okej. Okay. Sa tim što držiš u ruci, jel da, daj mi to. Daj to, e, odlično. Da, led, našto. Led, treba da izvučiš jedan donji deo koji se tu ne nalazi. Sad ti treba da otvoriš ormar gde su donji delovi i da tu nađeš neki donji deo. Znam tvoj ormar ko svoj zub. Ajde, samo mi reci zašto ga znaš. Kako se kaže, znam tvoj ormar ko svoj džep, le. Kao svoj džep. A po čemu ga znaš i zašto? Vrlo me to zanima. Zato što svakoga dana uzimam, bar 4 stare da nosim. Vrlo to znam i raspored stvari. Bukvalno ne verujem. Čekaj, tražimo nešto zanimljivo. Neki materijal onako neobični malo. Šta je ovo? To mi malo nešto neobično, ovo se ostalo nešto. Ej, ovdje neke suknje neka. Što je to? Neka, ovo ti je najbolje, ovo ti je sve. To. Izvoli skini slobodno povez. I dođite da vidite outfite koje ste mi izabrali. Hladno, znači to je prva kombinacija i to je fišina kombinacija. Druga kombinacija je Lejna i to je, sačekajte, ovaj šorc. Ovaj šorc. Zatim imamo ovu majicu, da vidite, što mislim nije toliko strašno, mislim strašno je, jer šorci ovaj letnji. I uz to imamo aksesoar, evo ga, imamo ovaj aksesoar, evo ga ovaj jedan, taj, i još jedan aksesoar, dajte mi to. Molim vas, vratite mi moje aksesuare. Pored svega toga ima i ovo, najbitnije. Savršeno. Međutim, Fić je zaboravio da mi je zadao još jedan outfit i to pravi jedan zimski. A to jeste ovaj džemper i ovaj šorci za koji Fić je uporno tvrdio da su farmerke. Tako da, evo imamo i tu kombinaciju. Znači mi imamo zapravo ljudi tri kombinacije ovde, a sad ćete vidjeti uskoro kako će to da izgleda na meni. Ovo bi bio moj prvi outfit koji je izabrao Fića. Što je bolje, u zavisnosti od... Uopšte nije tako loš. E, Fića? Koji je top, tako da recite mi koji osnov bi se dali ovom outfitu. Jedan mali problem, a to je da mi je ovaj šorc bio mali čak i letos kada sam bila... Kako je dobar taj šorc, aj mi ga pokloniš. Ne možete si... Kome je i tvoj domak? Kome je i tvoj domak? Zaboravila si... Ne mogu da ga zakopšim definitivno. Ovaj šorc mi je male, tako da Lea... Zaboravila si ovo. Lea ide na dijetu. Ja, poflit, majonez. A rukavice, rukavice, stvarno molim ti, glavnu stvar. Ali glavna stvar, glavna stvar. Bukvalno fucking ne verujem da je ovo outfit koji si me izadala. Sada što mogu da pitao bolje tebe prošao. Ja sam zezna. Daj to, majka. Što je najgore, ja sam se zeznula. Ovako sam ja tamo da nam buđe outfit. Mislim, tebi... Znači, ne verujem. Da ovako je treba nisla da outfit koji sam ti ja zadala. Pogledajte, molim vas, uvaj nam outfitu. Da li ovo ima smisla uopšte? Pre, dobre, nemoj da se skidaš, moram da snim za story, tako? I ovo je last outfit by Fića. Fić ima mnogo danas više smisla za modu od Lea, te su njegovi outfiti ispali. Na štetu. Super, meni se ovi sviđa. Ovo je Fićin outfit, baš kako je dobar. Ja bih ga nosila ovaj na čarape, ali zaista je dobar. Ti bi meni bolje ovako pomoći. Stilisto! Ovaj outfit je top, ako vam se sviđa pišite. Ovo da lajkajte i subscribe-ajte se svi na kanal Lea Staković! Ne na Lea, nego na stvari Fića. A da, ovo će biti posljednji outfit za ovaj video i pišite mi koji vam se svidao najviše. Wayne, definitivno. I to je bilo sve za ovaj video. I to je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ako želite još video sa Fićem i Leom, pišite u komentarima, mada znam da više volite Fića nego Leu. I vidimo se u sljedećem videu, ćao! Ćao!